Jano, znam da je hladno, znam da je rano, ali molim te pomozi mi. Probao sam sam kod kuće, jedao sam živ ostao. Imam skijanje uskoro i nisam potrčao godinu dana. Ako možda me spremiš, radit ću sve što treba. Pa, može, ali da ustaneš i da obrneš loptu na drugu stranu, možda? Jo, toga sam se plašio. Ajde. Dobro, pre svega ja sam nadam da znaš da treba da se zagreješ. Znam. To nije dovoljno. U redu. Da, ovo i ovo odradi. Prvo ćemo da naskočimo na 2 noge, da radimo par čučnjeva da bismo mogli da jačamo kvadriceps koji nam je najpotrebniji za skijanje. Ovo što sam ja već radio. Da, ali ne ovako, razumeš, jer ovako nema svrhe. Znaš pozadi. Kako ti znaš kako ja skijam? Možda ja tako skijam. Znači Kopaonički Lelujevac. Znači na 2, nađemo balans, ruke ti idu ovde i ideš u čučan dole. Dobro, ja možda mogu dole, a ako ne budem nazad, mogu ti pomozi. Pa zvaćemo 1, 9 dole. I 4. Dobro, 4. Da. Dobro. Okej. Odskoči. Dobro. Znači sada bi ja trebao ponovim isto. Da. Ajde. Dobro. Nađem balans. Niže malo, niže. Sad čučanj, lepo. Opa. Ruke ovako kod sebe. Dobro. I spuštaj. Bravo, vidi, možda bude i čovjek kod tebe. Pa čovjek može da skiješ teško. Dobro, zavisi šta je pojem skijanja trenutno, Opa. tako da... Da, malo. I odskoči slavte samo. Ti si zver. Zver, neukroćena. Sad ćemo to isto da uradimo na jednoj nozi. Kako to misliš? Nađemo balans lepo na jednoj nozi da bismo jačali svaku nogu pojedinačno. Dobro. I radimo čučanj na toj jednoj nozi. Je to sigurno? Jer treba potpišem negdje polisu osiguranja. Ajde, izvoli. Znači isto, ruke napred i... Tako. Vidiš moju senku? Nije loš. Vidim je, nije loš. I onda se na kraju pokloniš i zahvališ. Dobro, znači ruke su napred. Znači molimo se da ne pogineš. To već od jutros radim. Šalio sam se. Opa. Opa, šta je? Isto kao na zemlji, a? Pa, a da ne kažem u kom trenutku. Opa, 5 ujutru, posle, opa. Da zagremo drugu nogu. Majde. Znači idemo opet. Ti radiš svaki dan? Da. Viš, ako mogu da pričam usput s tobom i da radim ovo, sad ti toliko ušlo u mahinu. Ja mogu da pričam, ali ne mogu da radim. Opa. Evo, viš kad se ne molim, nekako je lakše, kad sam ptica. Ali pa zašto to nema svrhu, razumeš s tim tako? Pa dobro, ti ima carving, kad skiješ onda držiš ovaj... Naravno ne držiš ih baš ovde, ne grliš svaku jelku koju stigneš. Ali dobro. Pa ćemo malo onako da uradimo čisto. Aha. Ali moram bude graciozan dok to radim. Da budeš, zar ne vidiš graciju jednu u meni ovako koju stoji? Koja se poklanja. I? Malo balerine, malo laga. Pa, da uđeš s ovom pozdinom, ako uđeš u zeni, eto. Znaš šta, ja ako uđem u tu pozu, to je to skijanje ove godine. Graciozno. Opa. Gracija, pa ti si prava gracija. Još jedan. Ispravi to levo koleno. Dobro. Opa, i, ajmo Buda. Opa! A? Znaš šta, ja sam neko ko cijele nedelje sedi. Ako bi mogla malo tu da me otkučiš da... Pa da. Pa eto, zamolio bi te da mi pokažeš na kraju. Dobro, uvatimo je ako sa strane, stanemo u položaj za sklek. Dobro. Uzmeš i provlačiš nogu neizmenično. Dobro. Ispravljeno? Ispravljeno. Dobro, spustim se malo, tako? Može tako, da. I? Dobro, nije felarečno toliko. Nije toliko, samo koliko jesam. Ja se gore pomeram ili? Ne. To će biti produženo. Reci mi smo završili. Ne, što? Ne. Znaš šta sad radimo? Sada... Trči. Kako trči?